Pored samog održavanja pijačnog prostora u Inđiji, i ovo je vid svakodnevnice ovog čoveka. U Inđiji heroja, nedelje, meseca, a može se slobodno reći i godine. Milinko Špinjić ima 63 godine i radnik je javno-komunalnog preduzeća Komunalac u Inđiji. Radi na održavanju pijace, ali pronalazi i vraća izgubljeno, s čim pravo poštenje i dobrotu vraća u modu. Pa je tako i torbicu u kojoj se nalazio mobilni telefon i novac u iznosu od 180.000 dinara pronašao i vratio vlasniku. Pa kad sam išao do WC-a, vidio sam čašnicu da visi i ja sam otvorio, pogledao, vidim ima telefon, imaju pare. Uzeo sam telefon, pozvao sam dva broja, bila su nedostupna, treći se javio. Rekao sam, našao sam neku čašnicu u Inđiji, tu i tu, recite toj osobi da dođe. Međutim, za sat vremena došla jedna žena, sva i uplakana i uzbuđena. I pitala me sam ja taj, ja sam rekao jesam, rekao samo vam je torbica, odveo sam je, ona je sela, pogledala, zahvalila se, kaže, mogao si to uzeti, baciti, ko bi znao, hvala ti, ima, kaže, i ona je u teškoj situaciji. Mnogi su mu čestitali na i više nego ispravnom gestu, a kako i on sam kaže, drugačije nije moglo ni biti. Milinko kao vernik i čovek sa dobrim i poštenim namerama nije mogao zadržati taj novac za sebe. Normalno, ja sam takav, Boga verujem, Bogu se molim za zdravlje, tuđu muku ne bi prihvatio nikad, ne živio tuđe muke. Pijaca u Inđiji sredom i subotom posebno puna, protok ljudi dosta veći i onda je i normalno da se od strane građana nekada nešto ostavi, izgubi ili zaboravi, tvrdi Milinko, a onda tad nastupa baš on. U tom slučaju, heroj svake izgubljene stvari koja preko njega se vrati u ruke vlasnika.